Polaznicima uspešno završene obuke u IT sektoru Mariji Petrović i Aleksandru Aleksiću dodeljeni su sertifikati. Obuku je organizovao obrazovni centar Moj izbor u tržnom centru Solitera u Pirotu. Saznala sam jesenas na sajmu zapošljavanja ovde u Pirotu. Odlučila sam da upišem ove obuke zato što sam želela da se usavršim u IT sektoru, u digitalnom svetu. Saznala sam mnogo toga na obuci. Početnik sam, ranije nisam znala šta su domen, hosting, WordPress, pravljanje sajtova, marketinga. Dakle, sve sam to savladala evo za relativno, naravno, kratak period. Iskustva su pozitivna i preporučio bi im svim mladim ljudima koji hoće da ulože nešto u svoje znanje, da nauči nešto novo, da se prijave ovde na ove obuke kod Moj izbor, kod Bojana. Pre svega, on je dobar predavač, ima iskustva, hoće da nauči nove polaznike, sve ono što on zna. Predavač Mijona Jovanović kaže da su za usavršavanje znanja i veština u IT sektoru, pored mlađih, bili zainteresovani i stariji polaznici. Neki su imali malo više znanja, oni mlađi uglavnom, neki polaznici su malo stariji pa im je to malo bilo možda i zahtevnije. Kroz obuku su naučili kako da prave sajtove u WordPressu, naučili su neka znanja iz oblasti digitalnog marketinga, marketinga na društvenim mrežama, što je trenutno izuzetno aktuelno. Direktor obrazovnog centra Moj izbor Bojan Manić kaže da je cilj ove obuke usavršavanje znanja u ovom sektoru. Dodaje da je sa ovim polaznicima moguća i poslovna saradnja po završetku ove obuke. U ovom ciklusu digitalnih IT obuka obučavalo se 9 kandidata. Godina koja je za nama je bila jako, da kažem, dinamična, puno izazova, ali smatramo da smo postavili temelje nekom budućem razvoju ovog sektora u Pirotu i eto, od ove godine smo uveli novinu da našim polaznicima obuka dajemo i priliku da to svoje stečeno znanje primene u praksi, da zajedno sa nama to znanje mogu i da unovče, tako da postoji i ta neka vrsta poslovne saradnje nakon obuke. Obuka je počela u oktobru i trajala je 2 meseca. Ovaj obrazovni centar je danas obeležio i 2,5 godine uspešnog postojanja i rada.